vidimo taj fantastičan styling, jao, gledaj, sjajno. Ko je osmislio to? Ovo je Nina Pena, kreacija Nina Pene. Ovo je moj poznati fotograf iz Makedonije, Stefan Skolski. Wow, on sjajno. Baš ste se uklopili lepo, samo da vas lepo snimim. Da. Znači, došla si večera da se provedeš ovde. Tako je, došla sam večera da se malo provedemo, da obilježimo ovaj predivan event Torija. Da je jača polovina? Jača polovina radi. Kako sme da te pusti tako da ideš? Kako, to me svi pitaju, ali smije on stvarno. Tako da idemo svi zajedno. A svi zajedno, sve ugovoreno. Aha, lepo. Htio sam te pitam, evo, sad kako se osjećaš kad dođeš tako kao zauzeta dama, nisi više slobodna, muškarci si dalje udvaraju, verovatno, kako to hendluješ, kako uspevaš to da... Pa mislim, ja sam uvijek bila takav, ja ću uvijek biti privlačna i sa 30 i sa 50 uvijek, ali... I udata i slobodna. Da, tako, ali mislim da to sve stvar karaktera, ja kad sam zauzeta, stvarno nekako to odbijam, pogoda... se privlače, ja nekako imam taj gard, imam taj zid, tako da to nema nikakvih problema. Kako sam se škacala? Sam sigurno bila plava, ja ti odgovara promjena ili... Odgovara mi promjena, definitivno, više nikad neću biti plava. Nekako sam se uklopila to, to sam ja, ovo je moja prirodna boja, tako da ne znam šta sam eksperimentirala sa tom plavom kosom, svakako to je. Moram da se našali, kažu, vrati se pamet kad pređeš s plave od crne. Eto, bravo, bolje, ajde, oparvaj se. Da, definitivno. Ovo je sad, to je to, mislim da mi nekako leglo. Sve mislim da je definitivno. Ja moram da te pitam, često, evo, poslednjih dana portali, kako nemaju šta izbace, šta si sve radila na sebi. Kako na to reaguješ, kad vidiš onaj čitav spisak onih stvari koje navedu? Je li to sve istina? Mislim, oni još nadodaju par tih stvari, ali nam problem s tim, ja znam šta sam ja uradila i ja sam se uradila u nekoj granici, znači ništa nije degutantno i ništa nije pretjerano, tako da nam problem s tim, nemam problem generalno sa estetskim operacijama i svima tima koji nekako to gade se, mislim da bi baš oni trebali da isto odu na neki zahvat. Ali, ono što znamo da je guza prirodna i najbolja guza na sceni. Ja se nadam, ja treniram. Mislim, sad ne vidimo, sad si nam okrenuta, ali... Ja sam dokaz baš tome, imali smo baš puno reakcija, tako da slobodno izvolite, koji je na profilu vidjet ćete. Tako je, moje zadnje fotke je upravo Stefan napravio, ja kupila sam jaknu od jedne naše poznate dizajnerice i nisam imala dolje hlače, meni kaže, skini hlače. Šta si rekao? Ajmo ovako, sada pokazujemo. Skini hlače. Znači, tu nije ništa rađeno, tu su vežbe samo, to moram da kažem. To su svaki dašnje vježbe, tako da hvala ti. Pa još uvijek ne. Još uvijek kad budemo odlučili, bit ćete obavešteni, to je sigurno. Jel možeš nešto da kao jedan članic? Kako ne. Ja uvijek prvu haljinu koju gledam, to je bijela haljina. Uvijek se nešto bijelo. Ali onda se ipak odlučim sad malo boje. Baš mi se danas misliš da ono bude odabila. Da, evo vidiš kad sam... A imaš uvijek jedan. Pa jako dobro, svi su me prihvatili jako dobro, ja sam stvarno jedna od omiljenih snajki, ja sam jako sretna, tako da porodica je predivna, divna i evo sve hvale za njih, tako da lijepo se. Hvala ti, sada te lepo zabeležimo samo ovako. Dobro, hvala ti, uživaj.